da građani vide kakvom opremom, čime raspolaže vatrogasni jedinica u Nišu, ne samo u Nišu, to je i u ostalim gradovima u našoj zemlji. Prevashodno znači u Nišu da vide kakvom opremom raspolažemo, šta mi radimo, da smo uvek u službi građana, zna se nas pošao koji je znači spasavanje ljudskih života prevashodno, materijalnih dobara, oprema koju ste znači mogli da vidite ovde, uglavnom nju koristimo. Meni se ovde svidalo ovo odela. Odela? Šta su moje čike pokazivali ovde? Njihove kacige i čizme i njihova vozila. Ja sam videla onu šepku za spuštanje. Kako vatrogasci stavljaju maske i idu u spasavanje. Oni spašavaju ljude od požara i kada se nešto, neka nezgoda desi, oni idu da spašavaju.